Prodaje se sat, Schwarz, Etienne, Hrut, Master, Model, kronograf, automatik, nenošen. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Zovem za ovaj sat koji prodajete, Schwarz. Schwarz, Etienne? Da, Schwarz. Schwarz, Schwarz, Etienne. A to se čita Schwarz? Schwarz, da. E, taj vaš sat, Schwarz. Da. A vidite, nešto govore o porezu na imovinu, čujem, a? Da, da. Hoće nas, hoće udarit po nama raj maloj. A udarit će po svima. I šta vi mislite, hoće uspjeti to izglasat? Šta ko će? Uspjeti to izglasat, taj porez. A na imovinu neće, izglasat će vjerojatno na nekretnine. Da, a imate vi šta za prijavit? Za prijavit? Da. Imamo Schwarz, Etienne. Ne, mislim ćete plaćat puno. Ne, neću. Da. Neću plaćat ništa. Nemate ništa? Ništa. To je najbolje kad čovjek nema ništa. Da, najbolje kad nema ništa ili kad ima jako, jako puno. E, jer ono u sredini ne, da. Ništa. Da, da. Recite šta ste me zvali? Molim? Šta ste me zvali? Ja vas. Da. Pa vi ste mene zvali. A ja sam je vas zvao. Tako je. Za šta? A šta ja znam? Radi nečega ste zvali. Zaboravio sam ja se ispričavam jer zaboravljam, je za drva ovo? Bo, ne. A šta sam vas zvao? Recite, stvarno sam zaboravio. Šta ja znam? Ali nečega ste zvali. Ja sam vas pitao? Za sat. E, da, za sat. E. Recite, je li to lijep sat? Je. Jel ima lampicu? Lampicu? Ono, za noć. Ne. Da. Ne može imat lampicu, to je automatik. Nemamo baterije. A, znači, to je kad se ne nosi, ne ide. Pa... Koliko dođe? Ovisi koliko ga ne nosite. Koliko dođe? Koliko dođe? 7900 kuna. Opa! Da. Nemate nekretnine, ali zato imate skup sat. Tako je. Mislite da će se plaćati jednog dana porezi na satove? Ne. Ko zna, možda na imovinu? Da. Recite... Neće vam to nikad biti na imovinu kod nas. A da, šta ćete, to bez, je tako. Bez brige. Recite, šta ste me zvali? Pa vi ste mene zvali. A ja sam vas zvao, joj, ispričavam se. Tako. Recite, šta sam vas zvao? Za šta sam vas zvao, molim vas, samo me podsjetite jer sam zaboravio. Šta već ste zaboravili, za sat. Za koga? Za sat. Za sat sam vas zvao? Tako je. Pa znam da sam vas sad zvao, nisam vas zvao jučer. Ali za sat, ne sad, nego s-a-t, sat. Za kakav sat? Ura. Šta ste već zaboravili, nakon 2 minute. Za kakav sat? Za sat, za uru. Za ručni sat. Pa ja sam zvao za drva. Pa ne mene. Pa zar ste se javili onda ako ne prodajete drva? Pa niste me za drva zvali, nego za sat. Pa ja ne kupujem sat. Pa ako ne kupujete, onda zašto ste zvali? A zašto sam vas ja uopće zvao? Šta znam zašto, to ste vi odlučili, tako. Ja sam se javio. Ne, ali vi ste mene zvali. Ne. Šta niste vi mene zvali? Ne. Pa pogledajte na telefonu da vas ja nisam zvao. Ko ste vi? Ko sam ja? A ko ste vi? Ja sam Tokić. Kako? Tokić. Tokić? Da. Ozbiljno? Da. A ste sigurni? Ko si ti? Ko sam ja?
Dobro, ajmo prekinuti to, vidim da vas ne zanima sat, nego drva, ja ne prodajem drva i gotovo, šta? A šta ovo slušate za imovinu, porez? Ajde, dobro. Mislite da će staviti porez na imovinu?